dragi gledaoci, dobrodošli u najnovije izdanje emisije Misli smisli. Misli smisli. Posetili smo vrtić Kockica 1 i pitali mališane zašto duva vetar. Hajde da vidimo šta kaže dečija mašta. Misli smisli. Zato što na nebu se jako tiče oblaci i jako puno tiče oblaci svom brzinom koju mogu, a ne gledaju kuda ih sudara tako. Pa zato što se vremeni prolaze, nekad bude hladno, nekad toplo. Duva vetar zato što se sudara oblaci i pada lišće sa dreveća. Da bi biljke rasle. Pa kad polaki vetar duva, onda to njima malo pomaže, može da bolje izrastu. Zato što se oblaci sudaraju. Misli smisli. Misli smisli. Zato što je to bez vazduh. Koji sva hladnoću. Da kad se oblak spoji, onda da se oblaci domaju i onda se vetar duva. Misli smisli. Nerviralo me jutros kad nisam mogla da stavim kapuljač. Zašto je duva? Duvao je zbog hladnog vremena. Sada što se oni temaju od jednog od ruka, ona tako ide, ona tako duvaju. Zato što može nekada bude hladno, ne treba uvijek da bude sunce. Duva vetra, zato što nije lepo vreme. Jer se sudazi obok i onda se drveća klima. Misli smisli. Zato što je loše vrijeme. Duva vetar zato što uvek mori da duva vetar. Zato ako zima, onda duva vetar. Vetar duva zato što je hladno. Kad su oblaci mučni i onda tako pada kiša. Duva vetar zato što je vazduh. To je ljudima vazduh. Vetar duva zato što su malo oblačni oblaci. Misli smisli. Pa nekad bude hladno pa duva vetar. Vazduh to je vazduh. Vetar je kao vazduh koji leti i nevidljiv je i ne možemo da ga vidimo. Zato što jedan dan jeste hladno, a drugi dan nije. Misli smisli. To bi bilo sve od nas u ovom izdanju emisije Misli smisli, a vi ostanite u Sremsku. Do sledećeg viđenja, doviđenja.